Tak je kak je. No to, živeli! Znate kako sam ja prije hajt leti dobil nagradu za najvozača? I to dok sam još imel Jugo 45 beloga korala. Ne? Jednu nedelju smo ti se sused Dragec, njegova vestica, moja Micika i ja spremili na Bistricu. I vezdati se mi vozimo, kad ti tam na pol puta halt jake snage. Ja sam već sve farbe premenil kaj set od flomasterov. Da ti je plavac meni čestital, da sam 2000. vozač kaj se vozio ovom cestom po propisima i da sam za to zaslužil nagradu 5000 marki. Ne? Jo su bile marke, danes bi to bilo neki 2500 evrov. Ne? Ali je badav, kad je meni jezik brži od pameti. Sam rekel plavcu. Rekel, hvala vam lepo, gospod policajac, znate, ja sam vam se već splošil, da ste me haltali možda zato, kaj se prije 2 meseca su mi vaši kumpići vzeli vozačku dozvolu. A Micika ti je to sve poslušala i vas da ti ona malo spasi situaciju jedna dodala. Nemojte ga slušati, gospod policajac, znate, on kad vam je pod gasom ne zna kaj govori. Ljudi dragi, plavac nas je već bilo stiral zlato vun, da ti ko za vraga susjeda Vesnica na seta skupa ne dovezala. I ja sam vam lijepo rekla da s neregistriranim autom nemo nikam došli, no, niste me htjeli slušati, vidite kaj znači imati pri kući neregistrirani auto. Ljudi dragi, tak sam ja moral prodati svojega Jugo 45 beloga korala i štuknuti 3 plaće kaj sam splatil tu vražu policijsku nagradu. No, ja vam velim, vrag ti nagrade. Kaj? Tak je. Živjeti.